Puno lakše se on vraća u balans od drugih. Ti ne pusti ti njih. Nije su ja kriv, ja sam kriv jer nisam dobio taj meč kad sam mogao da ga dobijem. Sećam se da smo pričali posle tog meča da mi nije bilo lako. Ušli bismo do samog kraja da ga odbranimo i da izguramo tu pravdu koja na kraju krajeva i donuša. Nije hteo da uzme lažnu potvrdu o tome da se vakcinisao. Dokumentarni serijal Novak, neispričane priče, epizoda 2, Padovi, nedelja u 21.40. Prijatelj emisije, Soccer Bet.